tamo gde se asfaltni put završava, a počinje makadam, tu je Stefanovo selo. U Siminom brdu kod Loznice posla oko kuće, njive, voćnjaka ima na pretek. Ćao, tata. Ćao. Ćao. Da vam pomogu. Ipak, svet u kome Stefan uživa smešten je u mobilnom telefonu. Ovaj 12-godišnjak nije zaluđen igricama, ni SMS porukama. On programira. Brat mi je pokazao na jedno dva konstruktora kako se rade sajtovi. Zatim je on sam počeo da se usavršava, da radi na više. Mene nije mnogo zanimalo, ali on se interesovao za to mnogo i tako je počeo, raspitivao se, učio. Mnogo mu dobro radi, kako da kažem, mozak i malo je pouko na me više. Mnogo dobro razmišlja. Svet interneta otkrivao je sam, a da napravi prvu web stranicu pomogli su mu i drugovi koje je tamo upoznao. Ovdje kada se registrujete ili ulogujete na sajt, sad ovdje imate opcije, naprimjer vaš profil na našem sajtu, onda inbox tu gde su poruke da se izloguje. Onda ostale informacije, ima zid i vaše fotografije. Onda ima željoteka igrica, podeli snimak sa YouTube-a, onda vaš blog. Tu je i mini chat, pretraživanje, arhiva, a sve bi bilo mnogo lakše napraviti na kompjuteru. Samo da u selu postoji internet. Mala, ti znaš šta je internet? Da. E pa to ti je neka društvena mreža gde ima mnogo ljudi, dolazi sa tu je. E, pošto znam da voliš da praviš neke kolače i to, pa sam našao za tebe, da nađem za tebe neki dobar recept da praviš kolače. Ako imaš ti nađi. Znam šta je internet, to je veza sa komunikacija sa drugim ljudima i saradnja, kako da kažem. Nemam pravi reči, baš modernih reči. Iako žive skromno i baš i ne shvataju moderne mašine, porodica je uz pomoć strica Stefanov stari kompjuter zamenila novim, a on za internet i dalje mora da se snalazi. Uradim na kompjuteru, uradim tu skript, tako se zove to sve stranice tog sajta. Pa sve to ubacim u arhivu, ono WinRAR. I prebacim preko USB-a na telefon. I sa tog telefona uploadujem na konstruktor. Evo, za oca što sam uradio sve. Iće ovako. Sad sam tu dodao neke stranice, ponude za posao njegov, što radi, to. Bratov sajt što sam dizajnirao. A poslednji sajt sam uradio jednom drugom. Mada on njega ne posećuje, izlače ga administracija, to konstruktora može izbrisati. A kaži mi, koliko naplaćuješ ti taj tvoj rad? Pa, kako kad. Nekad naplatim 100 dinara, nekad naplatim ništa, nekad radim za džabe. A besplatno smo i mi dobili sajt. Da vidimo kako to funkcioniše kada se programira na mobilnom telefonu. Ja, sad je to otvoren konstruktor. To je pola na ruskom, pola na engleskom. Sada su ovdje podaci. Ovdje piše login sad. Sada ćemo ići full text editor. Da menjamo preko kodova. Sada ovdje je sad neki kod, neki tekst na primjer piše. Može još da se doda na primjer link neki.
I dok naša web stranica ne dobije konačni dizajn, programiraće Stefan i na svežem seoskom vazduhu, nadajući se da će svetska internet mreža jednom stići do njegovog kompjutera. I ko zna, možda neka nova društvena mreža nastane jednog dana baš u okolini Loznice.